Zavladala druga klima, zastojala sa svih strana, sa severa stigla zima. Vetrovi su ucrstali, dimnjaci su puni dima, listovi su svi opali, započela prava zima. Na svih strane sanke ski, zimska igra prija svima. Kad se trči, hladno nije, prekrasna je ova zima. Stigla zima, nije šala, pa već sunce progutala, okovala reke bare, vodenice setne stare, na grad, šumu, polje, selo, baca radost sveće bi. Bela i grešna zvezdice ko najlepše sestrice, kose svoje razbile i vežbu se smješile. Ko ptice su letele i na zemlju šetale. Vetar ih je vejao, sve kutke sejao, sa oblacima letele, a na zemlju sletele. Padale su pahuljice na krovove na ulice, po travnju, po trotoaru i jednom đaku na šubaru. A dve male pahuljice, belo krilo pahuljice, na sekinje lice sele, pa se smeju i vesele. Po lice i nosi njen od hladnoće sam trenu. Šta se to u noći rulja? Da li je zvijezda ili pahulja? Šta to pada iz oblačka? Tako sitno kao to. Prašićeva lopta žuta, skloni mi se malo s puta. Mene šalje bela zima, nosim radost dečacima. Da je samo neke zgode i da imam sunca zraku. Ti bi bila kaplja vode, samo kaplja u oblaku. Moj meseče, iznad brega, siđi i ti na ulice. Sva su deca željna snega, svi čekaju pakuljice. Tvoja glava tako žuta, što mi se u noći smeška. Baš bi dobro deci došlo mesto glave nekog sneška. Ja ne mogu s neba sići, mene sunce rukom drži. A ti moraš brže ići, rana zora zrakom prži. Pozdravi mi sve dečake, devojke iz ulice, tebi želim lake pute, mala bela puta. Januarske zvezde bele, svu noć
Tako će srce biti ptica, za svake jelke sijaće zvezda, a tiha radost sa ljudskih lica sad će obići celu zemlju, da nađe nekog kome se drema, ali ove vesele, blistave noći nigde na svetu spavača nema. Pod novogodišnjom jelkom u bundu šalu šeširu čestitku pišem po belom večkarinom snežnom papiru. Naše su tople reči po snegu ispisane sa novogodišnjom jelkom u bolje srećnije dane. Na brežuljku stale su 3 jelke. Prva jelka bila snažna, lipa, gordo je stajala i širila svoje grane. Jelka manja od nje bila je vrlo ponosna, puna velikih želja. A treća, najmanja, bila je sićuška sa stanjim strahom nejaka. Kako bih volila da budem tako visoka i snažna kao moja sestra, starija jelka. Te godine bila je jaka zima. Svuda se prostirao snežni pokrivač. Približavala se Nova godina. Kada bi po mene došao Deda Mraz da me odnese za Novu godinu, bila bih najlepša srebrna jelka. Kako bih voljela da Deda Mraz baš mene odabere i ponese u grad da budem novogodišnja jelka. U tom trenutku doskakutala je promrzla ptičica. Imala je slomljeno krilo i zbog toga nije mogla da leti. O ti velika jelo, molim te, primi me među svoje grane i zakloni me od zime, da što pre ozdravim. Ne možeš, ne mogu da te primim i zaklonim svojim granama od zime, jer sam upravo pripremam da postanem novogodišnja jelka. Ali meni je tako hladno, draga jelo. Primi me da se odmorim među tvojim granama. Ja, nažalost, ne mogu da te primim i zaklonim od zime, jer će verovatno baš sad da dođe Deda Mraz po mene i da me odnese u grad za novogodišnju jelku. Draga jelo, smrzle su mi se noge, ne mogu više ni da stojim na njima. Primi me da se ugrijem u krilu tvojih grana. O jadna ptičice, kako da te ne primim? Dođi bliže, skoči do moje grane, grlit ću te i grati koliko god mogu. Tako je ptičica našla pravo mesto među granama male jile koju ju štitila i grela od oštre zime i vetra. Ubrzo je utonula u dubok san. Približavale su se sanke Deda Mraza. Jele su stajale i nepredno se gledale koje će se ustaviti sanke Deda Mraza. Posluka daleka jeleja. Kraj najveće jele je prošao. Prošao i kraj srednje jele. Zaustavio se ispred najmanje i sišao sa sana. Ja sam Deda Mraz. Tražim novogodišnju jelku da njom obradujem decu u gradu. Ponesi mene, dragi Deda Mraze, ponesi mene, Deda Mraze. A najmanja jela je ćutava. Tada joj se obratio Deda Mraz. A ti, mala jelo, da li bi ti želala da odeš sa mnom u grad? Kako da ne, bila bih presrećna, ali ne mogu da pođem. Moram da ostanem ovdje i čuvam ovu malu neku ptičicu. Upravo sam je malo prospavala. O ti draga mala jelo, ti si najlepša u ovoj šumi i najbolja na celom svetu. I zato ću baš tebe odnesem u grad. Deda Mraz je pažljivo izvadio malu jelu zajedno sa korenom i smestio je na sanjke. Bio je tako pažljiv da se ni ptičica nije probudila.
ima i tako dao znak jelenima da krenu ka gradu, da ih dobra deca nestrpljivo očekuju. Babulice, padajte metke i uste na široke ceste i sadite puste jevete živi onaj čas kad nama dođe vedanas. Jevete živi onaj čas kad nama dođe vedanas. Osvetlite zvezdice, puteve šume, osvetlite kućice, polja i šume. Jevete bliži onaj čas kad nama dođe vedanas. Jevete bliži onaj čas kad nama dođe vedanas. Ide ptice, pevajte veselu pesmu, a sveće na polju nek radosno blesnu. Jevete bliži onaj čas kad nama dođe vedanas. Jevete bliži onaj čas kad nama dođe vedanas. Djecice draga, na tišinu molim, želim da vam kažem da vas mnogo volim. Pametni ste, lepi i dobri drugari, Deda Mraz takvim deli lepe stvari. Nešto me brine, mnogo nas ima, da vam može doneti poklone svima. Uz pomoć čarenog praha bit ćemo u njegove radionici i igrališta. Brže, ti ovaj paket stavi ovde, ti ovaj ovde, a ti onaj tamo. Gotovo je gotovo, veseli smo mi, za dečicu dobru spremni su pokloni. Dragi moji patuljci, pošto smo za svu decu koja su nam pisala i bila dobra cele godine napravili lepe igračke, pođimo da ih delimo. Poveri nas da i mi vidimo decu, da i mi poklone delimo. Voleo bih, ali ne mogu. U sankama nema dovoljno mesta i za vas i za poklone. Nijedan poklon ne sme ostati. Ove godine prvo idem u osnovnu školu Jovan Sterija Popović. Ta deca su mi napisala veliko pismo i u njemu želje. Baš dobro da sam se setio. Sad ću ih pozvati telefonom. Halo, da li je to osnovna škola Jovan Sterija Popović? Da! Jeste li dobro? Šta radite, džedžani moji? Čekamo našeg Deda Mraza!
umrzem sama nećem. Ali dušo, ti znaš da mene deca čekaju. To nisam ja smislio. Briga me koja šta smislio, neću da ostajem sama nikad više, neću i tamo. I nećeš biti sama, jer ću celim putem po celom svetu misliti na tebe. Doneću ti svakog mesta po neku uspomenu. Doneću ti haljinu, belu, krznanu i zvonu. Pa ćemo pevati, igrati, pevati. Ne, prvo će otpevati deci da kucketa staza snežna kojom rado deci hrli. Deda mraza žena ne znaš nekada izvrni. A kad se vrati pevat ćemo. Vesela su deca sva, tralala, tralala, veseli smo sada svi, zajedno smo ja i ti. Dobro, dosta, kreni sa srećom. O, veliki moćni, kuda to žuriš, šta to nosiš? Da ti žurim mnogovki, nosim i mnogogodišnja pakete. O, a nama zečajima, šta imaš za nas? Da sterujem lovci iz ločkaste zveri. Hvala, i to je nešto, zdravi putovi. Skoči, materi! Ne mogu, jelke su okićene, deca nestrpljiva. Deca, šta im to nosiš, kruške i med? Ne, lutke i robote. Ako ste pokloni, nego ti huzo ni da me moliš. Zar ti ne spavaš zimski san? Šta radim nego spavam? Proizvela si takvu buku da bi se probudila i još spomenula potica. I još me pitaš da ti ne spavaš. Izvini, utišat ću, neka ti san bude topao i mek i sladak. O, ti crveni bijeli, ti kod mene voliš, mogu ste dolaziš? Ne, gospalio, idem dobro dajem decu. Čime, koliko smo? Ne, igračkama i knjigama o vuku i lovcu. Lovcu, ako, jednako. Ko, šta je to? Kakva si ti crvenka pa sa bradom i brkovima? Nisam ja nikakva crvenka, pa ja sam Deda Mraz. Ma šta kažeš, a izgovori si ti pričaju šume majke ti? Iz novogodišnje. I ko je tvoj zadatak? Dobro dajem decu. O, koji? I ovaj misli da treba da bude dobričina. Tim džakom dobro deš. A šta se strpa u njega? Slatkišu, hoćeš da vidiš puške? Ne, već sam se zadržala, deca su mi glavna strana nervost. Čiući. Lipičiku, gde ćeš ti? Kod mališana, to svi treba da znate. Nova godina je praznik dečije radosti. Radosti, pevat ćemo i mi. I treba, i to najlepše pesme. Pesme su lepotice kod najlepše ptičice ili deči igrice kod hrane ptičica. O Bože, svi samo traže. Meliko još da ponudi nešto. Sada moram da krenem. Vidi ovu družinu, ha. Dobar dan, Deda Mraze. Dobar dan, ovo je dobar dan. Nije dobar, a znaš li zašto? Zato što sam ljuta. Znaš li zašto sam ljuta? Ne znam. Ne znam. Ti si kriv što sam ljuta i što sam tužna. Prvi put čujem da veštica može biti tužna. Da, i ja mogu biti tužna. Sve to zbog tebe i ovi tvoji kleni patuljaka. Nisu oni lenji. Pogledaj samo koliko su oni poklona napravili. Napravili? Pa šta? Šta mene briga što su oni napravili poklone za tamo neku dobru decu? Šta će tebi poklon? Oni su samo za dobru decu. Dobru decu? Obećao si prošle godine da ćeš mi za novu godinu spremiti poklon. Obećao sam, ali si ti obećala da ćeš biti dobra. A ti si cele godine bila zla i pakosna. I dalje proganjaš Ivicu i Maricu i Snežanu. Tako je, Deda Mraze, ne daj joj poklon. Moraš da mi daš. Ne dam. Pokloni se daju samo dobroj deci, a ne zlim vešticama. Ako ne daš, uzet ću stava, znači tako. Baš tako. Vidi, šta je ono tamo? Ne! Ma eno tamo, pogledajte. Ha. Sad te nijedno dete neće voleti. Gotovo je ove godine. Nikom ne mogu stići da odnesem poklone. Pa čak i onim u osnovnoj školi Jovan Sterija Popović. Veštica je bila u pravu. Sad me nijedno dete neće voleti. Ne plači, Deda Mraze, tebe će deca uvek voleti. Neće se oni naljutiti ako i ove godine ne doneseš poklon. Šta je ovo? Dosta plača.
čekanja. Čeka nas veliki posao. Kakav posao? Pa sve je uništeno. Vidim da je uništeno. Baš zato treba da požurimo i sve da popravimo. Upravo si, moramo se dovesti u red. Pokazat ćemo veštici da nam njene zlobo ne može ništa. Na posao! E tako, sve smo igračke popravili. Ali vidite li vi koliko je sati? Nikom ne mogu stići da odnesem poklon. Sad trud nam uzalud propade. Reši, ode zva, dosta si nam štete napravila, sve si nam igračke pokvarila. Kvariti vam neću ja, više neću biti zla. Pakostima sad je kraj, od vas molim oproštaj. Čarolija može sve, svaki probar nestane. Za ruke se držite svi i zatvorite oči. Džakus prontus, 1, 2, 3. Sad u osnovnoj školi i ona sterija popište vi. Otvorite oči, gle, evo dece, dedice, to što behu dobra svako, delite im poklon dva. Što se mene tiče lično, bit ću dobra poprilično. Do godine zato znaju veliki poklon. Da je lako da ga vrati, svaku stavu, svaku kuću, svako dete, izdržava sa planete, da nas nije lako, ali to ne ume svako. Poklada prosledi nešto, nebom dajte nešto. Neka ti je srećan put, da ne budeš nikad ljud. Neka na tvoja dođe vrata, kad završi Božić bata. I on svima sreću deli, pa neki tebe razveseli. Draga deco, evo stižemo, ledo topom, maglu dižem. Evo vaših darova, srećna nova godina! Sad vraćam poklone. Kako si ti tu da te braška? Radost pade nam vrata kao najdraži gost. Da bude igre umjesto brige, smeha i buke umjesto muke. Da radost jača umjesto plača. Da peva muza umjesto suze. Da bude nada iza nas mlade i puno sreće 2013. Kada se sklope kazaljke sad, u nežni zagrle čvrst, neka polete ljubavna jata, neka nas čuva krst. Da bude smeha ispod streha i dobre vatre da mržnju sače. Zdrave galame umesto tame, da ispod duge ne bude tuge, da ispod neba svaki ima hleba i puno sreće 2013. Kada se sklope kazaljke sata, nek počne novi rast, da nema svađe, da nema rata, da ljubav uzme vlast. Da bude rado za decu grada i puno dela za decu sela. Da bude zdravlje iz Pomoravlja i rujne zore sa Fruške gore i dobre volje i svima bolje i puno sreće 2013. Nazdravljam ove noći za decu, nazdravljam petici, ali i kecu. Neka se petice kao ptice, negde u svakom uglu torbice. Da bude manje mržnje i svađe, ko nešto traži, neka to i nađe. Mira i sloge, zdravlje i sreće, da bude dok se zemlja okreće.
minuta, možemo.